Pa očekujemo pobjedu, naravno, zbog toga smo došli ovdje, zbog toga igramo ovaj sport, bez obzira kakav Metalurg izaš u kom sastavu, svi imamo svoje probleme i te probleme zaboravljamo i tu smo na terenu jednak, igramo 7 protiv 7, svi su tu ljudi od krvi i mesa, naravno. Pa dobro, mnogo je priča oko toga pogotka, to stvarno sad nešto da ja sad izmišljam taj neki pogodak, dosta je sreće u tome bilo i neke sigurnosti, desilo se meni je drago zbog toga, to sam sad probao i nikada više, tako ne bih htio više to probati na takav način, ne bih htio da moja ekipa završava na takav način utakmicu, jednu vrlo lošu utakmicu i da se izvlačimo na kraju sa takvim pogodkom. Pa gledajte, mi smo pobijedili Pariza i Kila kući, oni su glavni favoriti za Final Four i osvajanje Lige prvaka, tako da nema lakog protivnika, niti mi imamo neke želje da izvučemo. Koga budemo dobili, mi ćemo se boriti, daćemo svoj maksimum od sebe i nadat ćemo se da ćemo proći dalje.